moje kao trenera je da radim najbolje što mogu, da vaspitavam svoje igrače, da igraju dobro, da probam igrom, pre svega, da utičem na publiku, da u nekim kontaktima i razgovorima koji imam sa njihovim vođama pokušavam da izazovem jednu ideju viteštva i da pobeda ne mora da znači uvredu. Da li vi shvatate šta jedna nacija čini sebi kada gleda 7,5 do 10 sati dnevno? Ona se dobrovoljno lišava života. Ona nema život. Ona ne izlazi jer nemaju novca za izlazak. Ona ne ide u restoran jer nema novca za jelo i piće. Ako hoće da gleda film, bioskopa nema. Mi živimo strašno vreme. Kakvi ćemo izaći iz tog strašnog vremena, ja ne znam. Svakako gori nego što smo u njega ušli.